političke teme, Srpska napredna stranka poručila je svojim koalicionim partnerima da očekuje promenu vlasti u nekim opštinama u Srbiji. Ako ne mogu da postignu dogovor, SNS kaže da su spremni i za nove izbore. To je na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke poručio vršilac dužnosti predsednika te partije Aleksandar Vučić, a sednicu je pratila naša novinarka Tanja Aleksić. Tanja, kaži nam kako je Vučić objasnio tu poruku. Živena Srpska napredna stranka polako gubi strpljenje kada je u pitanju ponašanje njenih koalicijonih partnera vezano za formiranje vlasti u nekoliko gradova u Srbiji. Naprednjaci misle da već odavno prošlo vreme i da su probijeni svi rokovi i da su socijalisti odavno trebali da raskinu u koalicije kako u Novom Sadu, tako u Leskovcu, tako i u Zaječaru i da se formira nova vlast i da te od te vlasti sada bude i Srpska napredna stranka. Kao što ste rekli, poruka Aleksandra Vučića ili ćemo se dogovoriti, ili, kako kaže, neće biti svak sveta, odnosno spremni su za izbore. Naprednjaci, veruje Vučić, su popularniji nego ikada, dobio istraživanje javnih mnjenja na osnovu čega, kaže, to može pouzdano da tvrdi i da novi izbori samo mogu da budu dobri za Srpsku naprednu stranku. Motiv mu, kaže, nije to da oni pošto poto budu deo vlasti, ali, kako kaže, ne želi da ih bilo ko šikanira, pa makar to bili i njihovi koalicioni partneri na republičkom nivou. Evo da čujemo šta je još Aleksandar Vučić danas rekao. Ne tražimo vlast, već poštovanje, poručuje Aleksandar Vučić svojim koalicionim partnerima. Naprednjaci, kaže, ne mogu da dozvoli da budu šikanirani i sklanjani od učešća u lokalnoj vlasti. Veruje da im izborni rezultat daje za pravo da budu vlast i u Novom Sadu, i u Leskovcu, i u Zaječaru. Ili možemo da se dogovorimo, ili nije kraj sveta. Kogod bilo kada želi izbore, mi od izbora nikada nećemo da bežimo. Na izborima bi danas samo Srpska napredna stranka dobila značajno više glasova, svi ostali bi imali neki nešto manje, a naši ključni politički protivnici mnogo manje. Odluka o tome ko će činiti vlast u ovim opštinama zavisi pre svega od socijalista. Ali šta vam kažu socijalisti? Su oni spremni na te promene? Kažu da jesu. Kažu da jesu. Da li jesu ili nisu, vidjet ćemo. Nećemo dugo čekati. Dakle, ako mislite da ćemo da čekamo do decembra Novi Sad ili Leskovac, ne, nećemo. Pa da ne bude da na ovakav način razgovaramo, ali pošto smo davno o tome razgovarali, blizu je kraj čekanja. O Beogradu se danas nije odlučivalo. Ja sam o Beogradu već više puta govorio. Kad budem imao nešto novo da vam kažem, onda ćemo to reći. Jer to znači nije bila tema danas na glavnom odboru? Da li su neki ljudi pokretali tu temu? Da, jesu. To je bila jedna od tema. Ali odluku niste nikako doneli vezano za Beograd? Ja sam veoma precizan čovjek. Veoma sam precizan čovjek. Odluka Srpske napredne stranke vezane za Beograd možda zavisi od toga šta će se na kraju desiti sa samom demokratskom strankom? Apsolutno ne. Vučić je poručio da SNS neće biti biznis stranka kao što je to slučaj sa demokratskom strankom i zapretio da će biti isključen svako ko pokušava da naprednjake uređuje po principima demokrata. Skupština na kojoj će se birati novo rukovodstvo stranke zakazana je za 29. septembar. I dalje razgovaramo s Tanjom Aleksić, koja prati sednicu glavnog odbora naprednjaka. Tanja, da li su već reagovali partneri Srpske napredne stranke na ovakve Vučićeve poruke? Gorene, za sada nema reakcije, očekuje se reakcije pre svega Socijalističke partije Srbije, ali recimo i Ujedinjenih regiona, jer kada je u pitanju u Zaječar, to se radi o funkciji Boška Ničića, gradonačelnika Zaječara, koga naprednjaci ne žele više da vide na tom mestu. Mi smo pokušavali u tim strankama da dobijemo reakciju kako na republičkom, tako i na tom lokalnom nivou, da li zato što je nedelja ili zato što je 40 stepeni ili ih je možda iznenadila ova poruka
poruka Aleksandra Vučića, niko nije bio spreman da sa nama danas razgovara u Novom Sadu. Standardno, kao i prethodnih dana, razmenjuju se saopštenja. Malo je onih koji stavaju pred kamerom, ali puno je onih koji pišu ta saopštenja. Pre svega, još uvijek aktualni gradonačelnik Novog Sada, Igor Pavličić, poslao je saopštenje, odnosno njegova stranka, Demokratska stranka, u koja navodi se da se zapravo iza ove priče o njegovoj smeni krije želja drugih stranaka da, kako kaže, stave svoje šake u gradsku kasu Novog Sada, koja je više nego puna. Bilo je danas saopštenje i Srpskog pokreta obnove, ovog novosadskog ogranka, koji poručuju Pavličiću da će već na sledećoj sednici Skupštine grada biti bivši gradonačelnik. Studio.